assim na próxima. Eles têm que ir na Copa. O que o quê? Certo. Está com os águas 5 horas. Mas lembre aí. Para esse vega aí, mas é danos que é das fantas ou acho que passa o chito, é. E tem a granhaça. E me sinto com o top. Regulis. Mas é que način. Znaš, ako ti treba da savladaš na neki način spominje iz kulture i ljudi iz umetnosti na jedan poseban način privilegovani. Nama se nikad neće učiniti nešto što će se običnim građanima koji nemaju razne puteve da dođu jedni do drugih učiniti. To uvek moraš da misliš da oni tamo u Orahovcu ne mogu da siđu dve ulice dole. Ja sam tamo bila. I da je gore norveški bataljon i da je tamo škola dece koja govore sva francuski. U čemu je problem? Tamo ima i voda teče, kroz to ima 4 kompjutera i 2 tenka i Norvežani. I oni tu decu vode u sklete helikopterima pa ih odvedu negde u Francusku, ne znam šta. I onda za 15 dana vrate. E, to ne može, kako da ti kažem. Ali ti prethodno, to je čuveni vinarski kraj, na primjer. Ne raspisuj takse s obe strane, dajte ljudi, izvezite to vino, jeste vi vredni čistoj svesti. Kako da ti kažem. To ne može se živeti zatvoreno. Ne može se živeti napolje. I vi koji ste ovde sada, morate li misliti na te ljude što se zove po enklavama. Ja sam tamo bio. Uvek je reakcija ljudi koji žive u tom mestu drugačija od reakcije ljudi koji se šalju da te ne mire sa tim ljudima. Shvataš, uvek imaš nekih 20 ljudi u nekim uniformama sa nekim kamerama koji zapravo to uzurpiraju. Mislim, to svi znamo o čemu se tu radi. Dakle, prvo, ne treba verovati propagandama, ne treba verovati. Mislim, moj pogled je na ovo sigurno drugačiji kad sam ovde bila nego šta pričaju. Potpuno drugačiji od onoga što ja gledam na televiziji. Pa jeste. Pa jeste. Pa izvinite ljudi, mislim, tako je. I ako postoji mogućnost da se stvore normalni uslovi života, jeste dođi čoveče i vidi. Mislim, daj ima i neko saznanje o tome o čemu ti zapravo govoriš. Najveće zlo proizvode ljudi po kancelarijama i hoteljama koji pojma nemaju koje selo gađaju. Znaš, i tu je veliki problem. Dakle, moje... Zaduženi su. Zaduženi su za njih. Mislim, to zastupanje nečijeg interesa. Moje je da se ne veruje u to ime naroda. Ko mi odgovor? I kaže da štiti interese građana meni dođe da zvekne. Jer ako ti štitiš interese građana, onda ti to ne radiš. Da ćeš ostati. Tako da mislim, to je moje da što više ljudi mogu da vide jedni druge, da saznaju. Ljudi, ja idem autobusom u Beogradu i slušam par koji priča o tome da na svakoj hrvatskoj crkvi piše ubite vlaje i ne znam nija šta. I pričaju, oni ljudi pričaju, ja stanem pored njih i kažem, slušajte vas dvoje, ja sam Hrvatica. A oni kažu, jao gospođo, mi smo na vas mislili. Razumiješ, oni pričaju nekim apstraktnim, znaš, količina predrasuda koja se valja je užasno enorma. Ima pitanje za vas, mišljaj. Na sve ovo, Ja sam možda jedan od retkih u svojoj sredini koji nije pogledao NKL-u i nemam namer, uopšte čak mi kad bi bila na RTS-u 8 sati, ali nisam i čak tražim Albanca koji nije pogledao iz istih razloga neće da gleda Šok. To je li znao čemu priča. Čija je produkcija podržavana čak što više promovisana od strane britanskog ambasadora na Kosovu. Jer jednostavno mene dotiču te teme, pogotovo nije materijal za decu uzrasta, ni posle 18 godina se bavi tim i da se prodaju te emocije o čemu vi pričate, o toj propagandi. Ali albanski film, do Sirke sam pogledao, on je totalno nenacionalni, kulturološki fenomen, kako je
u albanskoj kulturi ima dosta balkanskog u njemu, koji prepoznaje deo svoje kulture i jako dobar film, svakog Srbina uključuje da ga pogleda. E sada, dotiče se toga kada je međunarodni faktor uključen u ovom slučaju, recimo, šok, a ako bi potražili pozitivnu enklavu, videli bi možda i ruski uticaj, kada će to da prestane? I sada radimo i komuniciramo sa njima. Više bavite se pozorištem. Ko je mecena, ko je onaj ko daje novac takvoj umetnosti i šta ona proizvodi, ona i dalje proizvodi nacionalizam. I onda dolazimo, što kaže Veljković, na teoriju kako se baviti s mladima, da imaš takav materijal. Mislim, svi su nama oni klijenti, mi moramo da imamo tu zonu, evo malo pre spomenuo, mi moramo da ćutimo. Ovde više iz autocenzure i više iz tog interesnog sebičnog razloga, pokušavamo da suzbijemo to, da ne kritikujemo otprilike neke dogme i doktrine koje nam dolaze. To je fazno desničarske vladavine, dakle, uceliš se radnim mestom i onda... A one su desničarske, dolaze od strane relevantne institucije koje se spagira i globalni sistem vrednosti. Meni smeta taj šok i on je dobio mnogo veći publicitet, čak i na Oscaru, u odnosu na enklavu koju ne znam, da kada bih postavio paralelno po glavu koja je to umetnička vrednost, ne znam, ne želim ni da znam. Ali i nisam takav roditelj koji bi deci dao takav materijal, uopšte ne želim da se... Gde je onda taj multikulturalizam koji se nama plasira, gde nas predstavlja, mislim, Hollywood to radi, predstavlja nas kao bukvalno negativce u skoro svakom drugom filmu. Gde smo mi u toj priči? Mislim, kako se ponašati? I sa mladim, kako se ponašati i sa umetnošću? Da li je to umetnost ili je propaganda? To je sve vrati. A to ti kažem, imaš i jednih i drugih slučajeva, mislim. A to što sad ti govoriš o tome, ko šta... Pa zato ti kažem, nema rešenja dok čovek sam na terenu ne pronađe rešenja. Ja znam da kad neko pomene multietniču, on se u stvari pomene granicu. I to je ono, a da ti ne govorim što je sada stimulans samo demontiranje pogledaj celu istočnu Evropu, mislim, u ovom pravcu to je. Ljude, za kraj večerašnji ovog razgovora neće nazvati ni debata, ni pitanja, ni reći o razgovoru, mi smo lep razgovor. Šta bi ti svim svojim kolegama, bez obzira neću da te ograničavam, Srbima, Albancima, ovima, onima, šta bi ti poručio umetnicima na Kosovu? Ne znam. Stvarno nisam čovjek baš od poruka, čak sam težak iz SMS, ali... Zgadit ćemo ti bucanje ovako. Da, ne postoji način da se bilo kome šta poruči ili da se on promeni. Kako da radi? Na to mislim. Kako da radi? Ovako, neko školi decu da ako ne mogu odmah učiti Dostojevskog, neki im sa 13 godina daju Harnesa u ruke. Ako je to lakša literatura, pa ih se malo zabavljaju da polako uđu u literaturu. I poručio bih mladim ljudima da iz ovog slučaja sa vozom, pa od voza do zida je bila informacija da smo u ratu malo te negde padaju žive glave. Koliko vas je ljudi zvalo tada iz Beograda? Mnogo vas je mi zvalo kada jeste živi, dok vi po gradu uživate i pijete kafu ili radite svoj posao. Dakle, mladim porodicama ne treba se poručuje, oni su već odabrali svoj put. Treba se poručuje mladim policajcima. Mladim porodicama ne treba ništa reći, oni su odabrali pravi put, ali treba su postavili na ulici. Hvala puno na večerašnjem razgovoru. Ja se nadam da smo negde zadovoljili i vaše interesovanje i da smo nam ulepšali ovo veće priču koja ne može tako nam se čuva. Znaš šta, Lao Tse kaže jednu stvar. Uvek većina treba da se pokloni pred manjinom. Onaj ko je jači mora da uvaži slabijeg. I tako dođe do ravnoteže. E to su naše istorijske greške. Hvala puno. Hvala.